Odbornici iz Skupštine opštine Vrbas usvojili su lokalni budžet za 2021. godinu. Na petom po redu zasedanju u aktualnom sazivu, poslednjem u 2020. godini, razmatrano je 25 tačaka. Najviše rasprava izazvali su rebalans budžeta za 2020. godinu i budžet za 2021. godinu. Na ove dve tačke odbornici opozicione Oslobodimo Vrbas podnele su više od 200 amandmana, zbog čega je sednica trajala čak 26 časova. Odbornici opozicije prethodno su podnijeli veći broj predloga za dopunu dnevnog reda, ali ih je vladajuća većina odbila. Predlozi su uglavnom tražili formiranje različitih anketnih odbora radi ispitivanja rada javnih preduzeća i ustanova, zaključenih ugovora i rada same lokalne vlasti. Obrazlažući rebalans za tekuću godinu, predsednik opštine Predrag Grojević naglasio je da su ostvarena manja sredstva od planiranih. Do toga je došlo najviše usled pandemije. Bilo je kašnjenja u izmirivanju nekih obaveza, ali se finansijska situacija od oktobra normalizuje. Za 2021. godinu u opštinskoj kasi planira se blizu 1.650.000.000 dinara. To je povećanje od 6,5% u odnosu na aktuelni budžet. Veći su prihodi od poreza na zarade i samostalne delatnosti, transferi sa viših nivoa vlasti, a planiraju se i kapitalni projekti. Rojević je naveo radove na rekonstrukciji vodovodne mreže u delu Vrbasa vredne 91 milion dinara, potom radove na izgradnji kanalizacione mreže na poveznom cevovodu Vrbas-Savino selo sa crpnim stanicama, koji su vredni 216 miliona dinara, kao i radove na izgradnji gasnog voda od osnovne škole Svetozar Miletić i srednje škole 4. juli, vredne 16 miliona dinara. Planiraju se i radovi na izgradnji Doma kulture u Ravnom selu, rekonstrukcija gradskog stadiona u Vrbasu, rekonstrukcija osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Zmajevu, gimnazije Žarko Zrenjanin i izgradnje kružnog toka u ulici Maršala Tita. Skupština opštine usvojila je u nastavku zasedanja program uređivanja građevinskog zemljišta opštine Vrbas za 2021. godinu, izmene i dopune srednjoročnog programa uređivanja građevinskog zemljišta opštine Vrbas za period od 2018. do 2022. godine, predlog kadrovskog plana u opštinskoj upravi Vrbas, internom revizoru opštine Vrbas i pravobranilaštvu opštine Vrbas za 2021. godinu. Zatim su usvojene i izmene odluka o načinu postupku i visini naknade za uspostavljanje prava službenosti na nepokretnostima u javnoj svojini opštine Vrbas i odluka o produženju važenja odluke o donošenju strategije održivog razvoja opštine Vrbas. Skupštinska većina dala je saglasnost na programe poslovanja i finansijske planove za 2021. godinu javnih komunalnih preduzeća i ustanova. Podršku je dobio i plan rada opštinskog štaba za vanredne situacije. Usvojeni su i predlozi Komisije za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose. Sednica započeta 29. završena je 30. decembra, nakon što se ušlo u 26. sat rada. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je predstavnicima lokalnih samouprava ugovore za sufinansiranje razvoja saobraćaja i putne infrastrukture. Opština Vrba zaključila je dva ugovora, ukupno vredna više od 2 miliona i 800.000 dinara. Lokalna samouprava, to jest opština Vrbas, već dugo godina aplicira na sve konkurse, dakle i nailazimo na razumevanje naravno pokrajinske vlade i Republike Srbije i dobijamo, da kažem, sredstva kako bi unapredili život u našoj opštini. Ovom prilikom smo konkurisali za izradu projektno-tehničke dokumentacije kružnog toka u Vrbasu. Kao što sami znate, u prethodnom periodu je rađeno dosta na putnoj infrastrukturi. Vlada Republike Srbije se opredelila za sanaciju kompletne putne infrastrukture od autoputa do ulaska u Vrbasu i sad je u trenutno rekonstrukciji putna infrastruktura od Vrbasa prema Kuli i bukvalno taj kružni tok za koji smo aplicirali se nalazi, da kažem, na tom putu i tu se nalazi u stvari raskršće prema opštoj bolnici u Vrbasu, dakle industrijskoj zoni, osnovnoj školi, jednom trgovinskom lancu i pijaci gdje ćemo naravno rasteretiti saobraćaj, a samim tim povezati i obezbediti povećanu bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Uz veći deo sredstava namenjenih izradi dokumentacije za novi kružni tok u Vrbasu sa blizu pola miliona dinara finansirat će se rad na projektu semaforizacije još jedne raskrsnice u Zmajevu. Ukupna vrednost bespovratnih sredstava za izradu tehničke dokumentacije za 21 projekat u Vojvodini iznosi 18 miliona dinara. Nakon ovoga, lokalne samouprave konkurisat će kod republičkih i pokrajinskih fondova za nastavak ovih projekata.
Gradski trg u Vrbasu i ove godine je mesto na kom se veselo i svečano obeležavaju novogodišnji i božićni praznici. U tu svrhu postavljene su nove dekoracije na trgu Nikole Pašića, kojima se najviše raduju najmlađi sugrađani. Ni ove godine nije zaboravljena humanitarna strana praznika, što potvrđuju sredstva prikupljena za one kojima je to u ovom času najpotrebnije. Jako puno raznovrsnih stvari se moglo naći na tezgama, paketići, slikanje sa Deda Mrazom, svakaki neki proizvodi, štrudle, bombone, bukvalno sve što su ljudi humani nama donirali, mi smo to stavili na tezge i prodavali isključivo u humanitarne svrhe. Nadamo se da ova količina novca koju smo mi prikupili će bar malo značiti Jovanu i Oliveru da ove praznike provedu u miru sa svojom porodicom i da opet imaju neku sigurnost da još uvek postoji humani ljudi koji će im pomoći da im dani budu bolji i lakši. Koliko je u prethodnom periodu, odnosno ovoj godini, Humani Vrbas uspeo da pomogne svoj deci koji je to potrebno, a koliko ste to proteklih dana, odnosno sad uoči nove godine, uspeli da prikupite? Do sada ovo je već četvrta akcija. Po nekoj mojoj skromnoj proceni, ja mislim da je Vrbas, opština Vrbas, Humani Vrbas, kupio 1.400.000 do sada, što, slažete se sa mnom, nije zaista mala cifra, ali ništa, mi to kažem, opet ne bi mogli i bez lokalne samouprave i bez ljudi koji su stali uz nas, ljudi koji nama veruju prvenstveno da će ta sredstva otići u prave ruke. Tako da još jednom bih se ja zahvalila, ako mi dozvoljavate, svim ljudima koji su nam pomogli. Još jednom bih rekla da mi na ovome nećemo sigurno stati, ni ja ni moje koleginice koje su sa mnom u udruženju, i da je ovo tek početak i da nas uskoro očekuje sigurno još jedan, ako ne, ajde da ne bih možda unapred, ali božićni vašar, ali uskoro će biti sigurno još jedan vašar da pomognemo svim drugarima da taj bazar koji ćemo držati bude još bolji. Pozivu da budu humani i pomognu u prikupljanju novca odazvali su se i članovi kulturno-prosvetnog društva Karolj Sirmaji. Eto, mi koliko smo mogli sad, eto, zadnji dan je u godini, ali skupili smo se da to sve pomognemo, pa ja nadam se u stvari da će ipak nešto malo pripomoći da se ta deca da ozdrave i da im bude bolje nego što je do sad bilo. A što se nas tiče lično, eto, ove godine smo jako malo mogli raditi zbog svega ovoga što se dešava, a se nadamo da ćemo iduće godine ipak moći uraditi sve ono što smo planirali, jer ove godine, nažalost, nismo mogli ostvariti plan koji je trebao da bude. Šta je to od vaših proizvoda koji na trgu ovde mogu da se kupe i neka vaša poruka za kraj? Pa uglavnom, to su sve naši radovi što radimo u sekciji, počev od heklanja i šivenja i drugih papirnih modela što radimo. A što se svega toga tiče, ja se nadam i želela bi da nam iduća godina bude puno, puno bolja i da možemo na miru da radimo i da učestvujemo na svim tim akcijama i izložbama što smo do sada učestvovali. Želim svima sretnu novu godinu. Kakva su bila deca ove godine i da li su zaslužila paketiće? Naša deca su skromna kao i uvek, paketići su zasluženi, tako da sve je kao i svake godine. A koliko se mališani obraduju kada sretnu Deda Mraza ovde na trgu u Vrbasu? Neka deca su zbunjena, neka se malo i uplaše, ali uglavnom se raduju i što svaki osmeh govori na njihovom licu. Ima li Deda Mraz neku poruku za sve njih? Naravno, svoj deci ovoga sveta želimo srećnu novu godinu, božićne praznike, da ih provedu u sreći, zdravlju i veselju sa svojom porodicom, da su zdravo uglavnom. Željama Deda Mraza pridružuje se i televizija Bačka, koja vam želi da u novu 2021. godinu zakoračite vedrog duha i da vam ona donese mnoštvo lepih trenutaka. Jedan deo svakako i uz naš program. Gradski muzej Vrbasa pridružio se muzejskim ustanovama koje izdaju stručno-naučne časopise. Godišnjak Vrbaskog muzeja nosi simboličan naziv Fibula. Naziv Fibula nije uopšte slučajan, jer Gradski muzej i na svom amblemu, znaku, ima fibulu, a simbolika i jeste u tome bila da fibula bude kopča koja će povezati sve muzejske radnike i uopšte sve naše saradnike koji su se okupili evo oko prvog broja. U prvom broju našeg godišnjaka uspeli smo da otvorimo
praktično sve rubrike koje će u narednim brojevima biti aktuelne, počev od arheologije, istorije, etnologije, istorije umetnosti, muzeologije, konzervacije, pedagogije, rubrike u kojoj imamo prikaze izložbi naših kolega i naših izložbi, izveštaje. Tako da ovo je znači, jedan časopis, da mogu reći, znači, isključivo stručan, koji se odnosi na muzejsku delatnost i kao i većina muzeja, znači, odlučili smo se da ovo bude praktično naša veza sa kolegama i sa muzejima, jedan oblik, ajde da kažemo tako. Časopis obiluje sa dosta fotografija, prvi broj evo, ima preko 300 stranica, što znači da je bilo dosta zainteresovanih saradnika. I cilj nam je da časopis zaživi, jer je on jedan, znači ovde, da kažemo, predstavnika u Srednjoj Bačkoj. Mi imamo časopise u Novom Sadu ovog tipa, u Somboru i evo sada, znači i Vrbas se ovde oglasio, tako da stanemo rame uz rame uz naše kolege. Časopis će biti predstavljen prvom prilikom kada epidemiološka situacija bude dozvolila da možemo da održimo jednu promociju, da nadamo se da će to već biti početkom naredne godine. Časopis će moći da se kupi u našoj suvenirnici, a svi saradnici će dobiti svoje primjerke eto, za početak. Izdavačka delatnost u Vrbaskom muzeju ostvaruje se i kroz muzejske novine, koje donose popularne informacije iz rada muzeja. Godišnjak Fibula donosit će profesionalne i istraživačke radove na temu prošlosti Vrbasa i Bačke, ali i ostale aktuelne teme. Pesnik za decu Veseli Milićević objavio je novu knjigu poezije za najmlađu čitalačku publiku. Milićević je ujedno i satiričar, pa kaže da su i njegove pesme za decu satirične. Na taj način uspeva da najmlađe nasmeje i zadobije njihovu pažnju. Knjiga pod nazivom Leto na salašu, četvrta je knjiga pesama za decu iz pera ovog autora. Ova moja najnovija knjiga koja je izašla iz štampe pre par dana, štampana je kao nagrada za najbolje napisanu pesmu na 26. Međunarodnom festivalu poezije za decu Bulka u Crvenki. To svake godine po tradiciji dobija pobednik besplatno štampanje knjige. Pobednička pesma ima naslov Leto na salašu, tako da sam ja iz nekog poštovanja prema toj mojoj nagradi, pesmi koja je dobila tu nagradu, i samu knjigu nazvao Leto na salašu. Prvu knjigu pesama za decu objavio je 2008. godine i od tada nastoji da na svakih par godina obraduje mališane jednom novom knjigom. Oni mu uzvraćaju sjajnim reakcijama na njegove stihove, što je i najbolji kompliment svakom pesniku. Sve moje knjige poezije za decu i sve moje pesme, po nekom mom mišljenju i po reakciji dece kad gostujem po školama, su otprilike negde za uzrast od prvog razreda do četvrtog osnovne škole. Meni je drago. Svi kažu da je jako teško pisati za decu, deca su jako dobri kritičari i prepoznaju šta valja i ne valja. Ja sam dosta primetio da deca prihvataju moje pesme i presrećan sam što dosta mojih pesama deca znaju na pamet, čak idu na takmičenje i osvoju nagrade sa nekim mojim pesmama. Prva knjiga mi izašla 2008. godine, druga 2010. treća 2016. a ovaj znači 4 godine je bilo lufta dok se nakupilo pesama i nakupilo se dosta pesama. Jelena Delibašić koja je zaposlena kao bibliotekarka u Narodnoj biblioteci Danilo Kiš u Vrbasu radila mi je neki odabir pesama i lekturu. Ja se nadam da će svi biti zadovoljni kakav je odabir napravila. Napravila odabir od predatih 90 pesama, u knjizi se nalazi 50 pesama sa 15 jako lepih ilustracija. Imao sam dobre saradnike, moj prijatelj Bane Zubić mi je radio tehničku pripremu, a ilustrator korica iz svih ilustracija u knjizi je naš poznati karikaturista i ilustrator Nikola Dragaš iz Pančeva, i koji već par godina drži školu crtanja za mlađi uzrast,
i čija deca osvajaju nagrade na svakom takmičenju. Moji saradnici, ja smo se potrudili da se ta knjiga uradi valjano, a sad ostaje na deci da li će prihvatiti, ja verujem da hoće. Međutim, nažalost, zbog ovih dešavanja, knjiga je rađena i bio dosta dug put dok izašli štampe, skoro čitao 4 mjeseca, ja bih bio presrećan da nije ovoga što se sad dešava, da ja mogu da gostujem po školama direktno sa decom, da budem u njihovom okruženju, jer sa njima je jako lepo raditi i ja verujem, ako ne dođe do toga, knjiga se moja nalazi na dečijem odeljenju u Vrbaškoj biblioteci, tako da deca najbolje da uzmu knjigu da pročitaju pa da oni sami ocene. A ja se toplo nadam da hoće. Milićević 2020. obeležava 4 decenije svog književnog rada. Počeo je kao aforističar i satiričar, ali su u nekom trenutku knjige za decu preuzele primat, pa ih je sada više nego onih koje sadrže aforizme i satirične priče. Dobio je brojna priznanja, ali su mu, kako kaže, nagrade u oblasti književnosti za decu ujedno i najvrednije. Na kraju jedne i početku druge godine uglavnom imamo velika očekivanja, iako se u velikom broju slučajeva ona zapravo i ne ostvare i ne dođe do nekih drastičnih promjena. 2020. godina na odlasku ostaće upamćena pre svega po pandemiji koronavirusa, zbog čega će je mnogi smatrati vrlo neuspešnom godinom. Pitali smo vas u posljednjoj anketi u 2020. godini kakva vam je bila ta godina i šta očekujete od naredne. Ova godina kao iz početka je bilo dobro, ali ova korona je totalno poremetila narod i ne znam, za iduću godinu ja mislim da će se ovo iskoreniti koliko toliko, ako bude narod normalno se ponaša. Znači, da se održi distanca, da se drži ono što preporuka stručnjaka, to mora da se uradi, inače. Ako ne bude to nastavljeno tako, neće se ovo završavati za dugo. Kakva je po vama bila ova godina i što očekujete od naredne? Bila je, šta ja znam, svak vidi ono što hoće. Bila je dobra, mislim da će sljedeća biti bolja. Bila je neki tu restrikcija, ja kao muzičar sam malo manje radio, ne malo manje, nego baš uopšte skoro nisam ništa radio, ali bit će, moram nekad proći ovo, nema šta. Da li je teško da naredna godina bude bolja od ove ili to i nije tako teško? Uopšte nije teško. Znači, ne znam, mislim, naučili smo ovih godina da uvek može gore, ali... Kakva je po vama bila ova godina i šta očekujete od naredne? Vidi, da kažem, grozna. Ova nas je pandemija ubila do kraja. A valjda u ovoj novoj će biti mnogo, mnogo bolje, a zato prevashodno treba da mi pomognemo da nam bude bolja. Da li nas je ova godina takva kakva je i nešto naučila? Pa jeste, naučila da se da treba da se ponašamo ono što kaže svaki pojedinac da da doprinos ovome što nas je ona zadesila. Znači, ne možemo da se ponašamo bahato, da idemo na proslave, da je ovo ono, ako je to u interesu većine, onda tako treba. Pojedince ćemo staviti na stranu jer oni su to i napravili. I ova sva moguća okupljanja, to je proisteklo zato što ne poštuju prvo sam sebe, a onda poštuje svoju porodicu, onda poštuje i okruženje. Ja mislim da to je prevashodno naš propust koji ne bi smeli da dozvolimo nadalje, tako da se oslobodimo te čuvene korone 19. Često kada čestamo Novu godinu, upravo poželimo zdravlje. Ove godine upravo to bilo problematično. Tako je, tako je. Uvek, gde god, bilo šta, rođendan, ovo, zdravlje, sreća, pa ono ostalo neka dođe, a ovdje je to bukvalno izostalo zato što smo se tako ponašali, bahato, neće po tome mene. Evo, ima dosta primjera koji su sada, jer sam ja preležao nju u julu mjesecu i tada sam poželio svom najvećem neprijatelju, ne bi poželio da 10 ili 15 dana bude u koroni. I sada to mnogi su shvatili i onda kažu, jao, kako ću ovo, kako ću ono. A šta si radio? U onom vremenu kad smo trebali da poštujemo mere, mi nismo poštovali. Kake su, take su, mi ne možemo sada tražiti nešto van celog sveta. Ali evo, tako se desilo i sada kažem, zdravlje, zdravlje, zdravlje na prvom mjestu, a sve ostalo će biti. Ne trebaju mene pare, ne treba meni ništa ako nema zdravlje.
Kakva je po vama bila ova godina i šta očekujete od naredne? Za mene lično 2020. godina bila je uspešna. Koristim penzionerske dane. Priveo sam kraju rukopis Jevreja u Vrbasu. Nadam se da će dogodne izaći. Svim građanima grada i opštine Vrbas želim sretnu buduću 2021. godinu. Očekujete li da sledeća nova godina bude bolja od ove? Očekujem. Konačno da se završi sa ovom pandemijom, da budemo zdravi i na zadovoljstvo svih nas da u 2021. godinu uđemo.